Slovan 22. Ima i iz druge škole. Da, da. Ima dobro ovde gužva. Nalazim se ispred 6. zdravstvene stanice. Zašto? Danas je počela s radom i ova zdravstvena stanica. Velike gužve i velika zainteresovanost građana za vakcinaciju. Kod nas za sada postoje dva punkta u gradu, 5. i 4. zdravstvena stanica. Osim toga, naravno, otvorene su i ambulante u selima. Velika zainteresovanost dovela do toga da su prosvetni radnici koji su danas trebali da budu vakcinisani u 4. zdravstvenoj stanici, vakcinisani ovde u 6. zdravstvenoj stanici. Po našim saznanjima, 6. zdravstvena stanica počinje od danas da radi, već za koji dan počinje još jedna zdravstvena stanica da prima zainteresovane za vakcinaciju. Kako će funkcionisati, znaćemo vrlo brzo i opširnije, ali to će izgledati otprilike ovako. Call centar koji pomaže građanima, doneli su danas odluku da će kombijem, verovatno i sirmim busom, znaćemo više vrlo skoro, prevoziti sve one koji budu želeli da pređu u neku zdravstvenu stanicu u kojoj je manja gužva. Organizacija svakim danom sve bolje i bolja, kako se pojavi problem, tako se problem i rešava. Primera radi, danas prosvetni radnici koji su čekali da uđu na vakcinaciju, oni su preveženi ovde u 6. zdravstvenu stanicu kako bi bili odmah vakcinisani. Kako će teći vakcinacija prosvetnih radnika? Ono što za sada znamo jeste da u okviru škola pravit će se spiskovi i nakon toga će biti upućeni na vakcinaciju u neku od zdravstvenih stanica.